Prvo da se zahvalim svim ljudima koji su ovde danas sa nama, došli da podrže ovo što radimo. Hvala vam još jednom. Ti si najbolje rangirani srpski automobilista za 2022. i 2023. godinu. Šta za tebe to znači? Pa, prvo, tu statistiku vodi Zavod za sport i medicinu Republike Srbije, već od čini mi se 2007. godine u svim sportovima, u svim granama. I sigurno je da kada se nađete u jednom sportu 2 godine za redom da budete najbolji, sigurno je da to nešto ima neku težinu i nešto znači. Trudit ću se u narednim godinama da to ponovim, jer u tom godišnjaku kada se nađete sada, to je prevelika reč, ali sa Novakom Đokovićem, on je najbolji u tenisu, ja najbolji u automobilizmu, sigurno da mi to nešto znači. Dobar dan, Uroše, čestitke na još jednoj uspešnoj sezoni. Recite nam kako je to proteklo ove sezone? Vratili smo se nedavno iz Praga sa svečanog proglašenja šampiona Centralne Evrope. Ja sam dobio nagradu kao šampion u kategoriji E2 SC prototipova. Prva moja sezona posle 20 sezona u bolidu, stvarno prelep osjećaj, totalno drugačija tehnika vožnje i totalno drugačije takmičenje u odnosu na automobile. Zaista mi mnogo znači. Druga titula za redom u Centralnoj Evropi, prethodna je bila u automobilskoj konkurenciji, u najjačoj kategoriji i sada u prototipovima. Nadam se da ću uspeti u narednoj godini u kojoj ću takođe voditi šampionat Centralne Evrope sa istim automobilom, uspeti da tu titulu odbranim i da naučim nove stvari u drugoj sezoni koju u prvoj sa bolidom nisam uspeo. Recite nam koja je bila najzahtevnija trka ove sezone? Pa možda je najzahtevnija vozački za mene bila Cazin u Bosni i Hercegovini, jedna onako ne mnogo dugačka, 4,5 km staza, ali tehnički veoma zahtevna i za ovakve automobile čini mi se teža nego za konvencionalne klasične automobile, odnosno za bolide čini mi se teža nego za klasične automobile, tako da nju bih izdvojio možda kao najtežu. Sigurno je da tu bila i Slovačka koja je ekstremno klizava staza, ali ova je tehnički zahtevnija. Recite nam, da li postoji neka trka u kalendaru naredne sezone koja vas posebno raduje? Postoje dve koje se već godinama boduju za šampionat Evrope. Ove godine su ubačeni i u šampionat Centralne Evrope, tako će tu biti značajno jača konkurencija i značajno jači timovi. U pitanju je Štemberg u Češkoj i Buzet u Hrvatskoj. I da ne zaboravim na kraju veliko finale u Hrvatskoj gde dolaze najbolji timovi iz Evrope koje se ne budu ni za što osim za kup Skradina, trka u Skradinu u Krki i jedna prelepa trka na kraju sezone gde stvarno onako u jednoj malo opuštenoj atmosferi koja se ne boduje uspete se odmerite sa pravim timovima i pravim vozačima. Da li možete malo da nam opišete kako je izgledala konkurencija ove sezone, da li imate neke informacije o istom za sledeću? Sigurno je da nije bilo lako, pogotovo što sam imao prvu godinu u bolidu i morao sam paralelno i da učim nove staze koje nisam vozio godina ranije u centralnom šampionatu i da učim kako se automobil ponaša, jer to je onako da najprostije kažem jedna divlja zver na 4 točka, mnogo je drugačije za vožnju od automobila i mnogo je tehnički zahtevan takav jedan bolid za vožnju. Na brdskim, osim što se takmičite sa štopericom, nema prostora ni za kakve greške i zaista je opasno i to čini još uzbudljivijim te trke. Što se tiče prošle godine, ja sam sebi sam bio najveći konkurent jer sam pre svega trebao se izborim sa učenjem u automobilu i učenjem staza, pa tek onda sa ostalim konkurentima stazi. Recite nam što se tiče tehničkih stvari, da li će biti nekih promjena na vašoj normi ili će sve ostati, što se kaže, u ovom šampionskom pakovanju? Sigurno da smo odredili umeđu vremenu tokom sezone primetili neke nedostatke, jer auto već ima par sezona iza sebe. Tačno postoji specifikacija kada se šta servisira, osim redovnih servisiranja po radnom satu. Uočili smo da postoje neki nedostaci na transmisiji vozila i očekujemo da s tim promenama koje smo napravili u toku ove zime i pripremama, da će transmisija bolje raditi i da će automobil još biti brži na stazi. Koliko ti znači iskustvo tvog oca, najtrofejnijeg automobiliste svih vremena na ovim prostorima, kao i tvog tima, podrška njihova je zaista značajna?
Pa, mi smo jedan onako, da kažem, porodičan tim, ne mnogo veliki, ali sigurno da svi radimo na tome da postižemo svi bolje rezultate na stazi. Vozio je Čeda, moj otac, 20 godina, nakon njega je počeo da vozi moj brat, posle sam počeo ja da vozim, tako da kogod od nas da vozi, gledamo da sa tim našim iskustvima pomognemo jedni drugima. Naravno, tu je otac najiskusniji, on sigurno tu je i kao trener i kao menadžer, trči, lomi se, što se kaže, da to sve bude kako treba i na svom mestu, i to veoma mnogo znači. Neko kad krene iz kartinga, na primer, a otac mu je advokat, to je mnogo teži put, ovo je mnogo lakši put. Tako da, generalno da je to velika prednost u mom slučaju.